Može battle da počne, ljudi! Mora da počne, istina je odmah ovdje, zar mu glava jebeno ne liči na ovaj trofej? Realno smaraš i plus izgledaš kao neandertalac. Nije imao pare za kočnice, zato je mora da biciklu koči licem. Budi tehničar, ima da te saseče da budeš simetričan. Poguri me da bacim, imaš pipku, znam, eto ti je na faci. Sranje je brutalno, može da se jebeš u glavu, i to bukvalno. Jebi se trofejem, nema veze, vrate, time su bolesne. Ajde, hoćeš ti da dođeš da probaš koncept šat, da hoćeš da probaš sport, da dođeš da kidaš fan. Nema veze, ajde brate, čik, dođi na vinu. Brate, mogu da imam bolje pančeve, imate izbaci ko security ove bajsere.